10 sati i 1 minut, dragi naši gledalci, nastavljamo sa jutarnjim programom i kao što smo rekli, sledi uključenje. Slikom se selimo u sportsku halu u Vranju, gde se nalazi koleginica Suzana Spasić. Suzo, da li se čujemo? Evo, koleginice, javljamo se iz sportske hale u Vranju, gde je u toku vakcinacija i revakcinacija kineskom vakcinom. O toku vakcinacije, o broju vakcinisanih, o tome koliko su naši sugrađani zainteresovani za vakcinaciju, razgovaramo danas sa doktorom Slađanom Mladenovićem. Dobar dan, doktore, dobar dan. Dobrodošli u naš program. Hvala. Eto, za početak da čujemo prvo te statističke podatke, dakle, koliko se do sada Vranjanaca ili ljudi iz okruženja vakcinisalo ovde? Prvo da pozdravim vas i vaše, to jest naše gledalce. Što se tiče vakcinacije u našem gradu, koja je počela za građane 20. januara 2021. godine, zaključno sa današnjim danom, vakcinisano je prvom dozom vakcine 13.000 građana, dok je drugu dozu primilo oko 11.000 građana. Vakcinacija teče uredno. Ja bih ovom prilikom naglasio da je u zadnjih nekoliko dana došlo do manjih broja prijavljenih građana koji se vakcinišu i koristim priliku da pozovem da se građani odazovu i prosto je to neki apel moj da dođu da se vakcinišu, jer treba slušati struku, treba slušati lekare, a ne neke ljude koji se ne bave medicinom, a u današnje vreme vrlo lako možete na internetu naići na različite dezinformacije što se tiče vakcinacije uopšte i primanja vakcina, koje su kontradiktorne, gde stvaraju zabunu kod naših građana. Ako ima i neke nedoumice oko vakcinacije, oko vakcina naročito, koje interesuju naše građane, tu smo mi da im pružimo prave informacije, slobodno mogu da dođu, da nam se obrate u bilo koju dobu, dok traje radno vreme, da nas pitaju šta ih interesuje, jer ja od početka vakcinacije stalno dobijam neka pitanja ljudi koji se vakcinišu, da li može da se vakcinišem, doktore, jer imam dijabetes, imam hipertenziju, ja sam operisan od srca, da li mogu, naročito ovom prilikom se obraćam mlađoj populaciji koja postavlja pitanje vezane za buduću trudnoću, da sve ta pitanja nama postave, mi ćemo da im damo prave odgovore i da ih uputimo da li smeju, da li mogu da se vakcinišu. Iz iskustva ovih dva meseca, nešto više, mogu da kažem da nije bilo, znači, ni jednog neželjenog dejstva ili prijave na vakcinu kao neku negativnu reakciju. To su uglavnom posljedice vakcine. Jedan dan posle vakcine imamo to bol u ruci, malo povišenu telesnu temperaturu, koja prođe za dan, dva, uz paracetamu i drugo ništa. Znači, tu smo da im pružimo prave informacije, da ih uputimo na šta treba, šta ne treba, ali opet naglašavam, ne treba slušati i čitati na internetu. Jer danas je postalo informacija lako dostupna građanima, tako da oni mogu na svašta da pročitaju. Da vakcine su neispitane, što uopšte nije tačno. Imamo podatke da su vršenja istraživanja na ljudima, tačne brojke o efikasnosti vakcina i tako da. Doktore, ovo kada ste nam sada sve rekli, prosto nam dođe da vas pitamo je li to Google sve zna, a ne znamo mi ljudi koji smo stvorili sve to, i da vas pitamo vezano za vakcinaciju. Vidim da se ovde da sada dolaze i mlađi ljudi, što mi je posebno drago. Da li možda imate neki pregled koliko se ko javlja za vakcinaciju? U početku je bilo u prvom delu vakcinacije da su se javljali stariji građani. U zadnjih
nekoliko dana dolaze i mlađe populacije, što je meni drago, jer kontraindikacije za vakcinaciju su kod Pfizerove vakcine ispod 16 godine, kod ostalih vakcina ispod 18 godina. Tako da mogu da dođu, da se vakcinišu, time oni štite ne samo sebe, jer nije istina da virus ne napada mlađu populaciju, nove sojevi, nove vrste napadaju i mlađu populaciju i kod njih može da se razvije teška klinička slika. Oni su i prenosioci virusa, tako da ako imate asimptomatske neke oblike koje se javljaju kod mlađih osoba, mogu da zaraze svoje porodice, svoje prijatelje. I u tom smislu bi trebalo da se u što većem broju odazovu i da završe tu obavezu, štiteći pre svega sebe, a onda i okolinu. U zadnje vreme se javljaju mlađe osobe i trebalo bi sad da ih pozovemo ovom prilikom još jednom, slobodno neka dođu, nemamo nikakve kontraindikacije u vezi trudnoće, dojenja, to je sve objavljeno u stručnoj literaturi, mi smo sve to u toku vakcinacije, prevakcinacije proučili, dobili smo literaturu o svakoj vakcini posebno, nigde se ne spominje da će sutra imati neke posljedice posterioritet ili u vezi sa drugim problemima vezanim za trudnoću. Evo, tu imamo i nekoliko, moram da iskoristim priliku da kažem da je naša zemlja jedna od, tako reći, ja ne znam da li negde ima da se biraju vakcine. Kod nas može pacijent da odabere koju vakcinu želi, što je u zemljama u okruženju ili u Evropi skoro nemoguće. Znači, mi raspolažemo vakcinama Pfizer, vakcinom Sputnik V ili takozvanom ruskom vakcinom, kineskom vakcinom, AstraZenekinom vakcinom, a verovatno će u budućnosti doći i još vakcina. To je jedna situacija gde imamo stvarno mnogo vakcina na raspolaganju i gde mogu da odaberu. Ako žele tradicionalni način, recimo kineska vakcina se radi na tradicionalni način uništavanjem virusa, njegovom smanjenom viruletnošću, to je mrtvi virus uništen hemijskim agensom, znači jednom substancom beta-prolaktanom, i ubacuje se u organizam, tako da je to vakcina koju su i ranije na taj način pravljena, kao i ostale vakcine koje su ranije primali u svom životu, i ona je sigurna 100% što se tiče steriliteta. I ostale vakcine, moram da kažem, nemaju te podrobe, ali ako nemaju poverenju ove novije generacije koje se rade na drugačiji način, kineska vakcina je totalno bezbedna i za mlađe osobe, tako da ja preporučujem, evo, 100% sigurnost što se tiče trudnoće, što se tiče njihovog zdravlja za kinesku vakcinu, za mlađe osobe populacije. Tako da nemaju čega da se boje. Eto, doktore, kada sada pričamo o tome i kada sve ovo nama vi kažete, onda se čudimo zašto je zadnjih dana odaziv manji. Prosto nam nije jasno šta se to dešava. Mi smo generacije neke koje smo odrastale tako da smo vakcinisani, da su naša deca vakcinisana svim mogućim vakcinama koje su bile potrebne i onda prosto ne prepoznajemo šta se to danas dešava. Možemo li od vas sada da čujemo konkretno, tačno, šta je to vakcina? Šta je to vakcina? Možda neko i zaista ne zna šta ona podrazumeva. Vi ste sami rekli na početku da je Google, da li je Google kriv za sve. Živimo u takvim vremenima gde možete u Google otkucati bilo šta i izaći vam na hiljade članaka ili na YouTube-u o vakcinama. Tu sam ja sam lično, pošto se interesuje me, bavim se time, pročitao sve moguće što je u vezi vakcinacije. I stvarno sam naišao neke podatke i nešto što je, da kažem, skroz netačno što se tiče vakcina. Šta je vakcina, ste mi pitali? Pa vakcinom, da najjednostavnije uprostimo tu priču, imitiramo infekciju koronavirusnu. Znači, vakcina je virus koji je oslabljen do te mere da kod pacijenta ne izazove bolest, a izazove imunološki odgovor, što znači stvaranje antitela i samim tim u sledećoj fazi, ako dođe do zaražavanja, do ulaska u stvari virusa u organizam, antitela prepoznaju virus i uništavaju ga. To je najjednostavnije objašnjeno.
Evo. Hvala mnogo na ovom jednostavnom, zaista da svi razumeju. Pa to je to, mi u stvari varamo organizam kada je napadnut od strane bolesti, ali mu unosimo agens koji je neinfektivan, koji se unutra ne razmnožava, već izaziva stvaranje antitela na specifično na taj S protein, to je onaj šiljak od virusa. Kineska vakcina stvara antitela i na ostale delove, pošto se unosi ceo virus. Ta antitela prepoznaju virus, napadaju ga, okružuju, uništavaju i štite nas od zaražavanja. Efikasnost vakcina, da kažem i to, je dosta velika. Prema istraživanjama preko 90% kod ruskih 91%, otprilike kod Pfizerove čak do 94%, kineske blizu 90%, rađene su ispitivanja na populacijama od 33.000 ispitanika kod Pfizerove, kod nekih 40 i nešto hiljada. Zabeleženi su vrlo mali postupci razboljevanja, a kod nekih vakcina čak imamo da nije došlo do težih kliničkih slika i hospitalizacije, što je vrlo bitno. Može da se desi da i vakcinisana osoba oboli. Znači, one nisu 100% zaštitne, ali kod nekih osoba koje ne mogu da razviju imunni odgovor, to je u procentima vrlo malo, može doći do toga, do razboljevanja. Naročito između prve i druge doze, kada se ljudi malo opuste, pomisle, eto, primio sam vakcinu, pa sad mogu da skinem masku, mogu da idem kod komšije, mogu da idem u kafić, u restoran, dolazi do zaražavanja. Ali ta klinička slika kod vakcinisanih osoba ne može da bude teška i oni neće završiti na respiratoru, to sigurno. Vakcina i u ovom trenutku, kada je epidemija u najvećem jeku, kada je, tako reći, van kontrole, ne samo kod nas, nego u celoj Evropi, u celom svetu, jer se broj zaraženih meri hiljadama, broj umrlih stotinama, jedan naš slamka spas. I molim građane da iskoriste ovu priliku, kad mogu i da biraju vakcinu, i kad vakcine ima, da se jave, jer moramo nekako, ova epidemija je već godinu dana među nama. Mi smo na izmaku snage kao građani, kao lekari, svi kao porodice, javljaju se i druge bolesti. To je jedan kompleksan proces. Znači, posle ovih godinu dana možemo da kažemo da smo na ivici i psihičkih i fizičkih naših mogućnosti da tu nekako epidemiju smanjimo, stavimo pod kontrolu, jer ide toplo vreme, ide leto, da leto provedemo opuštenije nego što smo to prošle godine radili. Vakcina nam je spas, mi nemamo drugih lekova. Lekovi koji se trenutno koriste u lečenju COVID-19 bolesti su veoma skupi i to su lekovi koji se specifično daju kod težih oblika COVID-19 i vrlo su retki. Tako da za sad vakcina nam je spas. Ja se nadam da će efekti vakcinacije početi da se vide već za nekoliko nedelja, kad se razvije imunitet kod vakcinisanih osoba, i da ćemo za jedno mesec, dva dana videti pad broja novozaraženih, ako vakcinacija ide svojim tokom kao što je išla do sada. I ako malo ubrzamo vakcinaciju, zato građani neka se jave slobodno, neka dođu, neka pitaju. Ja insistiram na tome, jer mnogo imam pitanja, da li ja smijem doktora primiti, jer sam bolestan od ovoga, bolestan, operisan. Da vam kažem, kontraindikacije za primjenu ovih vakcina su veoma male. To je alergija na neku substanciju koja se nalazi u vakcini i alergija na prethodnu dozu vakcine. Trudnoća, dojenje, ostale grupe građana koje boluju od hroničnih bolesti, ako nisu u stanju pogoršanja njihove hroničnih bolesti, mogu da prime vakcinu. Ja sam od 20. januara, ne mogu da kažem svakodnevno na vakcinaciji, ja sam dao, ne znam, nekoliko hiljada, ne kažem, vakcina. Nisam naišao ni na jednu neželjenu reakciju posle vakcine, a davao sam je i osjetljivim na penicilin, alergičnim na neke lekove. To nisu kontraindikacije. Kontraindikacije može da bude anafilaktički šok u anamnezi, koji je vrlo redak. Tako da sam, recimo,
možda 10 osoba ako sam vratio sa vakcine. Ni jedan se nije požalio da ima neku ozbiljnu reakciju. To bi bio moj savjet. Boje, ako, pre nego, ako se dvoume, slobodno neka dođu, neka pitaju sve šta ih interesuje u vezi vakcina, ja ću i kolege koje sa mnom rade, jer stvarno smo kao zdravstveni centar uložili ogromne napore oko vakcinacije i to je jedan komplikovan proces gdje se uključuje da svaka vakcina treba se čuva na određenoj temperaturi, da se distribuira do mjesta davanja, treba organizovati ovo vakcinalne punktove, treba organizovati elektronsko vođenje evidencije. Sve je to komplikovan proces koji smo mi u zdravstvenom centru stvarno uložili ogroman trud, jer pored vakcinacije sad imamo i rad u COVID ambulanti ATD i tu treba organizovati rad. Imamo COVID bolnice koje su pune u zgradi stare hirurgije i u zgradi psihijatrije. Imamo, da ne zaboravimo tako, da napomenem, sad je i to bitno, jer smo malo zapostavili i građane koji boluju od kroničnih bolesti, koji nisu koji su takozvani ne-COVID pacijenti. Moramo i o njima voditi računa. Oni isto zahtevaju, život ide svojim tokom, oni imaju tegobe, čekaju na dijagnostičke procedure, na te specijalističke preglede, moramo i njih sagledati. Znači, na nekoliko strana radimo vrlo komplikovano, radimo tu, tako reći, non stop, ekipe su jedne u ATD-u, jedne na vakcinaciji, jedne u COVID bolnicama i trudimo se da našim građanima izađemo u susret, pre svega da ih izbrinemo, jer ovo stvarno Vranje postade po zaražavanju tu među prvima u Srbiji. Doktore, hvala mnogo na ovom razgovoru. Čini mi se da smo sve pojasnili i ako je nekome nešto nije bilo jasno ovoga puta, je čuo. Hvala vam. Ja još jednom da se zahvalim vama što kao televizija učestvujete u ovom procesu vakcinisanja. Nadam se da ćete i nadalje dolaziti i obilaziti naše punkte i da iskoristim priliku još jednom da ako treba i zamolim građane, ne samo da ih posavetujem, nego da ih zamolim da dođu do nas, da nas pitaju. Ne morate da se vakcinišete ako se plašite, ako pitajte nas na licu mjesta, dobit ćete prave informacije i nadam se da će da budu vakcinisani, da ćemo leto dočekati sa osmehom i konačno da vidimo osmeh na licima naših građana. Tako je, doktore, da skinemo maske i da vidimo osmeh. Da, hvala mnogo. Izađemo malo na Hvala mnogo. Hvala. Uputili ste apel, evo i mi se pridružujemo tom apelu zaista, zato što naprosto sve ste čuli. Čuli ste sve. Sve ste čuli i svakoga dana ćemo objašnjavati ukoliko bolujete od koje bolesti, zašto možete da se vakcinišete, zašto to nema veze sa tom bolešću, zašto neće biti opasno. Evo, trudit ćemo se jer ne znamo za drugo. Znamo za vakcinaciju, drugog leka nema, a i evo kao što reče doktor, za mjesec dana otprilike znaće se rezultati imunizacije, a ja se i radujem jer drugi dan zaredom u Vranju su nešto smanjene cifre po broju novozaraženih. Koleginice, toliko za ovo uključenje. Mi se za nekih 10 minuta vidimo sa druge lokacije. Suzana, hvala ti na uključenju, hvala tvojom sagovorniku, doktoru, koji je, Boga mi onako, dao iscrpne informacije o mnogim stvarima koje možda nismo znali, rešio je neke nedoumice kod svih nas i apelovao naravno na sve građane da se vakcinišu, jer je to jedini vid borbe, kako kažu epidemiolozi, protiv korone.